Loša devojka. E sad, da li je ona loša devojka, saznaćemo u narednih 15-20 minuta, ali ja mislim da svakako nije. Sara Reljić, dobar dan, dobrodošla. Jel se varam ako kažem loša devojka ili je to samo u pesmi? Zavisi kako kad. Bolje vas našla, hvala vam na pozivu. Šta da ti kažem, to je malo u pesmi, a malo i u stvarnom životu. Dobro, ali ja mislim da svakako sloviš za džepnu Veneru i sad evo sa tom titulom Miss Multiverse ne možeš da budeš loša devojka s obzirom da su baš tebe izabrali. Šta se tražilo? Evo, pre svega da otkrijemo gledaocima, u decembru će biti takmičenje u Dominikanskoj Republici Miss Multiverse i šta su tražili od devojke koja treba da predstavlja određenu zemlju, koje kvalitete ona treba da ima da bi se pojavila na tom takmičenju? Pa ovako, to takmičenje zahteva da devojka pre svega naravno izgleda lepo. To je, da kažem, ulaznica tamo. Zatim devojka treba da ima svoje ostvareno zanimanje, treba da bude obrazovana, da ima manire, da ima talenat, da se bavi fizičkom aktivnošću, ne znam, sad milion nekih stvari, ali recimo ovo je nekako... I ispunila si sve uslove? Pa, misiju kompanija kaže da sam ispunila, a i svetski organizatori također, koji su prihvatili Srbiju među tih top 30 zemalja od 120 koje su prijavljene. Koliko ti sad to znači? Evo, to je možda i nadogradnja tvoje karijere. Možda mogućnost da se predstaviš, mogućnost svakako da se predstaviš i van regiona. Jel već razmišljaš kako će sve to da izgleda? Svaki dan. Ako mi nije to svaka druga misa, otprilike, mada možda čak i svaka. Znači, ja sam opsednuta time postala. To je jako za mene predivno jedno, nadam se predivno iskustvo, a bit će. Nema šanse da ne bude, pošto svaki dan gledam na internetu i kakav je hotel i kakve su aktivnosti, koliko mogu da vidim. I stvarno, to je nešto fenomenalno i stvarno hvala misiju kompaniji koja je baš mene izabrala da me pošalju tamo. Jel se sad svuda pojavljaš sa tom lentom? Pa, da. Spavaš s lentom? Pa, pazi. Kakav je bio osjećaj kad si je prvi put stavila? Pa, fenomenalan je bio osjećaj za lentu, ali kad sam krunu prvi put stavila, nije mogu čovjek da je skine sa mene. Što se tiče tebe, aktivna si na polju muzike i to je nekako svakako tvoja najveća životna ljubav. Što se sad drugog ovog zanimanja tiče, modela, misice, misliš li da to može malo da te pomeri sa tog koloseka koji si onako utabala kao pevačica? Pa, znaš kako, što da ne? Barem dok smo mladi i lepi. Dobro, radila si fotografija sa Dejanom Milićevićem, vidio sam kako to izgleda. Svakako savršeno. Hvala. Pa, recimo, da imam talenat za to. Nisam do sada sebe videla u tom svetlu, ali eto, misiju kompanija i Mirko Pučijašević su me prepoznali kao potencijal za takve stvari, tako da zašto da ne? Mislim, idem na svetsko takmičenje, ako ništa, barem se nadam nekom tamo ugovoru sa svetskom kućom nekom. Kako stojiš sa engleskim jezikom? Perfectly. I to je bio jedan od uslova? Jeste, da, to je bio čak jedan od glavnih uslova da devojka odlično vlada engleskim jezikom. Već spremaš svoj govor, znaš već kako na tim izborima. Gledali smo i u filmovima raznim, gledali smo i na takmičenjima kad se postavi pitanje pa hoćeš li i ti biti za mir u svetu? Pa naravno, ja sam uvek za mir u svetu, ali ja ću verovatno pričati o udomljavanju životinja. Verovatno, ako bude tako neko, ako budemo mogli da biramo. Jer ja sam udomila inače dva psa i tri mačke, nemam više gde ja da imam gde, ja bi ih udomila verovatno i više. Tako da... Ja ti želim da ti lepo pobediš tamo i onda otvoriš ovde azil za napuštene životinje. Mislim da se, eto, spojiš lepo i korisno. To bi bilo savršeno. Nadam se da gledaju. Dobro, što se tiče pevačke karijere, svakako si napravila nakon reality, ali ti si rekla da ti reality nije nešto mnogo doneo na tom polju. Da li si
dobila prijatelje? Jer svi kažu u realitiju steknu prijatelje. Da li se neko prijateljstvo i održalo nakon realitije? To me zanima. Jer svi nešto dok ste tamo, svi ste prijatelji. Kad izađete, ima li tog prijateljstva? Pa, znaš kako ja tamo nisam ni bila nešto prijatelj sa ljudima. Prosto mi se nije svidao taj profil ljudi. Sa par ljudi sam bila okej. Ostala sam dobra sa Jacksonom, sa dečkom s kojim sam snimila ovu pesmu koju ste gledali. I posle realitija su nekako događaje više vodili ka tome da steknem prijatelje. I sad i jedni od boljih prijatelja u mom životu jesu eto i Mirko Pučijašević, koji je sticajem okolnosti bio tu kad su bila ta dešavanja posle realitija, i Ivan Gajić, novinar koji je, eto, zato što je novinar, radio je zadrugu, pa smo tako i počeli da sarađujemo i postali prijatelji. Tako da, što se zadruge tiče, ne konkretno u zadruzi, nego prosto događaji koji su kasnije usledili. A da li se kaješ zbog učešća u realitiju? Jer svakako si bila drugačija. Nekako mentalni sklop ljudi koje biraju za realiti mora da bude poseban. Ti si sve vreme tamo i ćutala i bila tiha, da nije bilo te veze. Ko zna šta bi bilo od tebe? Inače, ja mislim da bi posle već dve nedelje ta veza je nekako doprinila tome da ljudi primete i da ovo. Jer i po prirodi, evo i sad, vidim da si ti onako povučena, tiha, ili se samo varam kada su kamere uključene? Ne, nisam povučena i tiha. U klubu sam glavna da povede kolo. I pravim odličnu atmosferu i na veseljima i tako dalje. Znači, što se te energije tiče, ja sam jako ovako, da kažem, puna energije i na prvoj liniji fronta. Ali što se tiče događaja u realitiju, nisam bila nešto zainteresovana da budem na prvoj liniji fronta. Prosto nije mi se svidalo ništa od toga. Ja sam se tako ponašala baš da bih ispala što pre, a narod je nekako u meni prepoznao baš tu iskrenost i baš su me zato i ostavili. Nije me ta veza održala. Tu si se prevario malo. Misliš da ti to koštalo možda? Ne, nije me koštalo, nego taj dečko je ispao. I tek kad je on ispao i kad sam ja ostala sama, tek tad su mene ljudi zapazili. I onda su njega vratili zato što su mene ljudi zavoleli. I onda su njega vratili da ja ne bi bila sama tamo. Tako da nisam zbog veze ostala. Posle su nas naravno ljudi zavoleli jer smo bili pa normalni, čak se nismo ni svađali ni ništa. Bilo je tu jedna lepa, mirna i skladna veza. Kako je sad sa muškarcima od kada imaš titulu Miss? Pa nije ni sad lako, a nije ni pre bilo lako. Znači, ne možeš da se odbraniš. Ne, ali znaš šta, meni svi kažu da sam procvetala, a ja dečka nemam. I to nemam već godinu i po dana. Tako da mislim da meni prija ovaj single život. A šta je to sa pevačicama? Evo, sa mnogim tvojim koleginicima pričam na tu temu. Zašto je toliko teško pevačici da nađe dečka? I to, evo, i Bursačka, i Mladenovićka, i mnoge tvoje koleginice imaju taj problem da nekoga nađu i da s njim ostanu dugo. Joj, znaš da je meni teško da poverujem da Bursačka nema dečka? Ono je toliko jedno divno i milo i lepo i zgodno stvorenje i normalno. Da, eto, stvarno ti kaže, meni je teško da poverujem da ona nema dečka, ali dobro. Da se ona prijavila na takmičenje za Miss, šta misliš, da bi mogla da ti parira s obzirom da ste tu negde iste građe? Znaš da mi je palo na pamet, ko bi mogao, na primjer, meni onako rame uz rame da stane i to bi definitivno bila ona. Još kada bi, na primjer, pevala nešto strano, pošto tamo na takmičenju treba da ipak pevamo na jeziku koji svi razumeju, to bi stvarno imala bi ozbiljnu konkurenciju. Znači, Bursać, prva pratilja ti Miss? Ne, nas dve smo, ja mislim, rame uz rame. Ma ja nju obožavam, ona je predivna, tako da ja sam nju htjela za snajku jedno vreme. Zato sam i pomenula nju. Ali mi je došla moja sadašnja snajka i ništa, nijedna me više nije pala na pamet, tako da, ali eto, toliko je devojka divna da sam je rekla, joj, kad bi ti meni bila snajka, naš ono pomodaži. Znači, Bursačka je najpoželjnija udavača kod nas, a ona sama. I mnogi pevači joj šalju onako poruke i javno i pretpostavljam i na Instagramu, ali nekako Bursačka je sama. Ko
ko zna zašto. Možda, i ja sam isto sama. Pa znam, rekla si, da. Pa ne znam, to je, znaš kako, dosta putujemo i nemamo puno vremena za nekim zbližavanjem i nemamo vremena za igranje igrica. I onda prosto ko je konkretan, ko je pravo muško i ko stvarno onako odluči da nas osjeća, da nas... da nas čini da se osjećamo posebno, taj će i da dobije komad mog vremena, a ko nije dovoljno uporan i ko hoće da igra igrice, prosto nemamo vremena za to. Tako da mislim da je to u pitanju, a u današnje vreme svi nekako hoće da igraju neke igrice i ništa to nije konkretno, a mi stvarno nemamo vremena za to, prosto putujemo, pevamo i umorni smo od tih stvari, tako da aj nagledamo se svega i svačega po svirkama. A to jeste. Što se tiče muzičke karijere, šta se tu dešava? Što se tiče muzičke karijere, spremam jednu baladu. Pošto prošla balada Zalet je jako lepo prošla i jako su lepe reakcije publike, sad me zanima kakve će reakcije biti na pesmu koju sam ja napisala lično i tekst i melodiju. Aca Krasmanović mi radi aranžman, tako da... Da, to će biti baš sečavena. Dobro, ti imaš mnogo talenata, eto vidiš. Možeš sebi da napišeš pesmu. Da, sviram klavir, komponujem. Tako je. To je nešto što nije svojstveno pevačicama kod nas. Retke su pevačice koje mogu same sebi da napišu pesmu, kompoziciju, da budu kanta autori. Znaš kako, ja mislim da je to ko ti je bio uzor u životu. Zato što mnogo naših pevačica... Mnogo naših pevačica je nekako od malena gledala su neke pevačice koje nemaju ništa osim čak samo možda izgleda. A ja sam čitav život gledala prvo Alishu Keys, Aretu Franklin i tako te neke jake žene koje, pored toga što pevaju Lady Gagu, i sviraju instrumenti, normalno želela sam da budem kao one. Tako da, nekako to ide jedno s drugo. Išla sam u muzičku školu i eto. Dobro, tvoj životni put svakako interesantan. Svi slušali smo, postoji mnogo informacija i na raznim portalima, školovanje, dolazak u Beograd, ali nekako meni je interesantno, evo sad gledam ovo, nova titula, misli će ti svakako, nadam se, promeniti život. Ovo je neko novo poglavlje u mojom životu. Tako je. I sad gledam tu lentu. Je li bilo drugarica koje su želele da se slikaju s tim i da... Jeste, jeste. I kad sam dobila krunu, kao, jel mogu ja kao da se uslikam? Rekao, pa da me kazne, ne, prosto ne sme ovo je. Znači, ne sam sad ja kad bih ja poželao da je nosim? Ne, prosto ne sme. A baš sam jednom u životu hteo da bude mis. Pa ne znam, ti pitaj ove iz kompanije pa mi javi šta ti kažu. Dobro, a što nema nešto mnogo takmičenja za mistere? Malo pre sam s Mirkom pričao na temu što nema mnogo dizajnera koji rade za muškarce. Što nema mnogo muškaraca koji se prijavljaju za mistere? Šta misliš? Pa ne znam, možda ih je kao sramota, ne znam. Žene nekako lakše prihvataju udarac na ego. Mi smo baš fleksibilne, a muškarci jako teško. I onda prosto ako nije prvi, onda je problem. I onda ako se pojavi neki zgodniji i lepši od njega i koji bolje prođe, onda je to automatski veliki poraz za njega. Tako da mislim da je do toga. Mislim da ih je sramota da se prijave. Znači, čuvena priča, muškarac uvek mora da bude prvi. Pa jeste, šta da radiš? E sad, kako izgledaju pripreme? Malo pre si rekla šta te sve čeka. Kako izgledaju pripreme? Ima li tu nekih priprema za kondiciju, za nešto, jel vežbaš? Ima. Sad, kad je lepo vreme, ja uzmem vozim rolere. Iskreno, vozim rolere onako baš aktivno. Prosto ne volim da provodim sat i po dva u teretani, ako je lep dan napolju, tako da, a ako nije lep dan, onda šta ću, moram da odem u teretanu, da radim kondicioni, da radim čučnjeve, sklekove i tako da. Sklekove? Vežbe, vežbe. Sklekove? Sklekove? Gde kažeš sklekove predavno, a znaš da ja volim da mučim sve ove što dođu ovde da rade sklekove. Stvarno. Ali uglavnom, bila je Iva Štrljić, bila je Jami, pa ne znam, preprošle nedelje Žarko Mađić je radio sklekove. Ajde vidim koliko sklekova možda uradiš, a posle toga tvoja pesma na distanci. Ne, koliko ja sklekova mogu da uradim, a posle toga ti sa mnom da uradiš. S tobom? Ja, da. Možeš zajedno sa mnom, možeš posle. Ajde zajedno, pošto ćeš ti duže, pa ću... Ajde, ali ja ću ove ženske, jer imam štikle, pa ne mogu baš. Jesi sigurno da želiš?
Pa što je problem? Ajde. Malo jutarnjeg razgibavanja. Meni, za mene ovo jutro. Jutro, eto, ajde, za sve koji se nisu, hoćemo zajedno. Na distanci ide posle. Možda. Znači, režija, ako padnem dole na distanci, Sara, ajde. Aha, a ti? Pa ja ću, obećavam, ajde. Ja ću ajde. Ove ženske da radim, može? Ja ću. Ajde. Ajde, koliko radimo? Koliko možeš. Okej. Okay. Stvarno? Evo, radim. A, ne radiš. Evo, evo. A inače, ženske jako retko radim. Jel dovoljno? E, vidi, mogu i ja. Pa, okej. Dobro, Sara, hvala ti. Pa šta mi radiš, čoveč? A sad na distanci. Može.